Pomaže Bog, dobri ljudi. Ponedeljak, 16. mart, 2026. gospodnja godina, spoljna temperatura plus 14, 13 časova i drago mi je što sam počeo ovaj video uz cvrkut ove prelepe ptice. Ne znam koja je ptica u pitanju, nadam se da neko od vas zna o kojoj se ptici radi, pa ako znate, volio bih da mi javite. Povod ovog mog video snimka i video priloga danas je želja da pozovem i zamolim sve dobre ljude na ovoj planeti, sve dobre i humane ljude, empatične iz Srbije, sve osobe sa invaliditetom iz grada Beograda, sve osobe sa invaliditetom širom Srbije i sve osobe sa invaliditetom širom sveta koje će ogledati ovaj moj video. Svrha ovog video priloga je da vas sve pozovem na protest osoba sa invaliditetom koje organizuje Udruženje osoba sa invaliditetom Feniks, na čijem čelu sam ja, profesor Branko Jokić, i još nekoliko udruženja osoba sa invaliditetom i organizacija koje žele da pomognu osobama sa invaliditetom da se izbore za svoje pravo. Takođe bih voleo da se na protest pojave ljudi koji se bave ekologijom, ljudi koji žele da očuvaju planetu, ljudi koji žele da pomognu drugim ljudima. Takođe pozivamo sve ljude koji se bave proizvodnjom hrane, sokova, voda, ljudi koji bi mogli da nam iznajme za taj dan 3 ili 4 veća suncobrana, ozvučenje, ljudi koji bi mogli da nam izgrade parole i izrade. Voleli bismo da te parole budu zaista lepo i profesionalno urađene, jer planiramo da protest koji želimo da održimo 20. maja, koji će početi u 13 časova, trajaće do 15 ili 16 časova, zavisi od situacije i zavisi da li će nas resorna ministarka primiti. Ključni zahtevi protesta će biti, znači, da nas primi ministarka i da ministarka zakaže sastanak sa predsednikom Republike. Nadamo se da će predsednik imati vremena da nas primi. Unazad 16 godina smo pokušavali da stupimo u kontakt sa svim predsednicima Srbije. Nismo uspeli, ali ovog puta se nadam da hoćemo. Drago mi je što naš predsednik pomaže svim osobama sa invaliditetom i drago mi je što su se angažovali Vlada i predsednik da pomognu osobama obolelih od retkih bolesti. I za one koji ne znaju, država je, zahvaljujući predsedniku, stavila na pozitivnu listu i decu koje boluju od spinalne mišićne atrofije i ta jedna injekcija koja je dovoljna da se da toj deci da im spasi život i da ih izleči, košta preko $1.100.000 i zaista veliko hvala državi i predsedniku na tom gestu. Ostali zahtevi će biti povećanje invalidske penzije i tuđe nege i pomoći, uklanjanje arhitektonskih barijera i pristupačan prevoz, javni prevoz za sve, znači vozovi, tramvaji, trolejbusi, autobusi. Tražit ćemo da sva ta prevozna sredstva imaju hidraulične platforme i da se jednom za svagda u pravilnike uvrsti da vozači javnih prevoznih sredstava moraju da pomažu i majkama
koje žele da uđu sa bebi kolicima u ta prevozna sredstva ili osobe koje takođe žele sa bebi kolicima da uđu u to prevozno sredstvo, a pogotovo nama osobama sa invaliditetom, ali kada nam pomognu da uđemo, takođe treba da nam pomognu kada treba da izađemo i da pojasom obezbede i nas i bebi kolica. Što se tiče ostalih zahteva, to ćemo pročitati tada na tom skupu. Prijavit ćemo skup legalno, kako treba po zakonu, nadležnoj službi, nadležnom Ministarstvu unutrašnjih poslova. Odlučili smo da prvi dan ne blokiramo saobraćajnicu. Za one koji ne znaju, to je Nemanjina ulica od 22 do 26, zgrada Ministarstva za rad i socijalna boračka pitanja, invalidska pitanja, preko puta Pionirskog parka. Verujem da svi znate gde je ta lokacija. A ako nas ne primi ministarka i ako ne uradimo to što smo naumili, sutra dan ćemo u istom tom vremenskom periodu od 13 časova do 15h, od 13 časova do 15 časova, neko voli da kaže časova, a neko voli samo da kaže od 13h do 15h, sad kako ko želi, ali taj drugi dan blokirat ćemo saobraćajnicu od pravca stare železničke stanice ka Slaviji. Ja se izvinjavam, ovi naši kućni ljubimci koje smo udomili reaguju na zvuke i šume, ali kad su se već oglasili, naše udruženje osoba sa invaliditetom Feniks, čije se sedište nalazi u Resniku, opština Rakovica, grad Beograd, je udomilo 2 odrasla psa i imamo trenutno preko 10 mačaka, tako da smo udruženje koje želi da pomaže i ljudima i životinjama. Mi okupljamo osobe sa invaliditetom svih vrsta, oblika i kategorija invalidnosti i mogu da nam se pridruže i ljudi koji nisu osobe sa invaliditetom, da nam pomognu u našem radu. I ja još jednom apelujem da nam se jave ljudi da nam pomognu. Znači, bitni su nam ti suncobrani, bitna nam je hrana, bitna nam je voda i bitno nam je ozvučenje i bitno nam je da nam ljudi urade te transparente. Zahvalio bih se svima vama koji me pratite i možete me kontaktirati i mene i udruženje na e-mail fenixosi@gmail.com, a da bi bilo razumljivo, znači Feniks na srpskom KS, osi to je osobe sa invaliditetom, majmunče ili @gmail.com, znači fenixosi@gmail.com, ili me možete kontaktirati na 064 162 5580 i za ljude iz inostranstva plus 381 64 162 5580. Nadam se da ćemo se videti 20. maja 2026. Hvala svim dobrim ljudima koji su izdvojili dragoceno vreme da saslušaju ovaj moj video i drago mi je ako ostavite neki komentar, neki predlog, neku preporuku